Srpska napredna stranka na lokalnim izborima u Šapcu 17. decembra učestvovaće sa listom Aleksandar Vučić, Šabac ne sme da stane, sa koalicijnim partnerima sa kojima je danas potpisan sporazum, Socijaldemokratskom partijom Srbije, Zdravom Srbijom, Pokretom socijalista i Partijom ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Solidarnost i pravda. Danas je potpisan koalicioni sporazum Srpske napredne stranke sa svojim koalicionim partnerima i to smo uradili danas kod notara, odnosno beležnika, i vidite koliko je veliko interesovanje ljudi da daju podršku listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, ali i lokalnoj listi Aleksandar Vučić, Šabac ne sme da stane. Veliki broj ljudi koji su ne samo članovi, nego i simpatizeri, ljudi kojima se sviđa politika Aleksandra Vučića i sve ono što je urađeno u poslednjim godinama, otkad je na čelu Srbije i otkad je onaj ko je strateg svega onoga što se dešava u Srbiji, upravo predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Nama je veliko zadovoljstvo što smo u ovom krugu gde su i lokalni i parlamentarni izbori i mi ćemo pokazati kolika je snaga Srbije, kolika je snaga grada Šapca i koliko je interesovanje, odnosno podrška politici koju vodi Srpska napredna stranka, kako na republici, tako i na lokalu. Šabački odbor Srpske napredne stranke veruje da će rezultati biti još bolji nego što su zabeleženi na prošlim izborima, jer su odgovornim vođenjem politike i ispunjenjem obećanja datih građanima dokazali da Srpska napredna stranka nema alternativu, ne samo na republičkom, nego i na lokalnom nivou, ističe Pajić. Trudili smo se da kopiramo sve ono što se radi na republici, da na republici predsednik Vlada Srbije pravi i nove bolnice, škole, brze saobraćajnice, autoputeve, mostove, da spaja ljude i da radi na dobrobit svakog pojedinačnog čoveka. Mi smo to kopirali u gradu Šapcu i trudili smo se da izgradimo preko 120 km lokalnih puteva, da ustanove kulture, kao što su ustanove kulture na Mišaru, podignemo iz pepela, da naučni centar bude nešto što će biti ne urušena zgrada, nego institucija koja će brinuti o našoj najboljoj deci, da otvorimo otvorene šabačke bazene, da uradimo saobraćajnice, da saniramo deponiju Dudara na onaj zakonit način, da na nečemu gde je bilo, gde je grad Šabac odlagao đubrište, napravimo novu zelenu oazu grada. Sve su to stvari koje smo, pored ostalog, uradili u poslednje tri godine i mislim da naši građani mogu da daju apsolutno poverenje Srpskoj naprednoj stranci. Ispred prostorija Srpske napredne stranke već u popodnevnim satima počelo je okupljanje velikog broja članova i simpatizera koji strpljivo čekaju da i svojim potpisom daju podršku izbornoj listi i ljudima koji, kako ističu, ispunjavaju svoje obećanja. Šta je to dobro urađeno u prethodnih nekoliko godina? Jel možete da izdvojite? Sve mogu da izdvojim. Ajde, nabrojite šta konkretno. Putevi, fabrike rade, mladi se školuju, vraćaju se, sve lepo. Veća zaposlenost, je li tako? Jeste, jeste. Imate li želja za naredne godine? Šta bi samo to trebalo? Samo da ostane ovako. Samo da ostane ovako i da bude mira i da lepo živimo i to je to. Zašto podržavate politiku Srpske napredne stranke? Pa podržavamo zato što treba da podržavamo. Šta je to dobro urađeno u prethodnom periodu, je možete da nam navedete? Pa šta da vam kažem, urađeno je sve što je obećano, ispunjeno. I tako, nemam tu ništa mnogo da sad nešto ističem ili da bilo šta... Je li imate nekih želja šta bi trebalo da bude prioritet u narednim godinama? Pa šta znam, šta da vam kažem, malo više neke kontrole, inspekcije i tako tih stvari, a inače ovako je okej sve. Vi ste takođe večeras došli ovde da svojim potpisom podržite Srpsku naprednu stranku? Naravno. Zašto? Zašto ste došli? Zato što treba raditi, disciplina, rad, poštovanje. Šta biste posebno izdvojili u prethodnim godinama? Šta je to dobro urađeno? Sve. Sve je dobro urađeno, što god je moguće. I putevi, i bolnice, i škole, i sirotinju gleda, i svaka mu čast. Kako se to pomoglo sirotinji? Pa lepo, s novcom. Podiže i socijalima i sve. I deci koja su nezbrinuta
sve, baš sve. I školcima i svima, i novorođenčadima i svima daje. Imate li želja za naredne godine šta bi to trebalo uraditi? Pa za njega da budemo isto kao... Za njega uvek da ostane i da nas podržava kao i do sad što nas je podržavao i mi ćemo njega podržavati. Jel mislite na penzionere kad pričate u vaše ime? Pa mi nismo penzioneri. Niste penzioneri. Mi smo socijalni slučaj. Et, verujte, kad smo mi zadovoljni, onda stvarno, et. Došli ste da pružite podršku Srpskoj naprednoj stranci. Šta je to dobro urađeno u prethodnim godinama? Šta bi izdvojili? Pa sve. Pa kad kažete sve, uglavnom čujem sve. Hajde, navrojite mi. Pa uglavnom sve. Evo, dobili smo nove puteve, dobili smo i tu infrastrukturu, fabrike, škole, pa da. Svi rade, svi su zapošteni, narod radi većinom. Imate li želje za neke naredne godine, šta bi trebalo uraditi? A šta bi trebalo? Pa dobro, to će već da se odluči. Šta biste vi voleli kao građani Nove Zemlje? Kao građani Nove Zemlje? Pa šta bi voleo? Voleo bi da napredujemo, da nastavimo ovako kako smo do sad radili, da se gradimo, da se izgrađujemo, da se zapošljavamo, da radimo. Da gradimo i da radimo, to je to. Vidite, ovo je samo prvi dan, ovo je prikupljanje potpisa i vrlo brzo ćemo predati listu. Nama je bitno da i na Republici i u gradu Šapcu budemo pod brojem 1, ne samo zato što je to neki broj koji daje prednost, nego zato što smo najspremnija i najmnogoljudnija politička organizacija u gradu. Okupljeni Šapčani veruju da će sva data obećanja ova politička opcija ispunjavati i u narednim godinama, a ako bi se izdvojila zajednička želja svih pristalica Srpske napredne stranke, to bi bio napredak i razvoj zemlje u svim segmentima, baš kao što je to bio slučaj u prethodnim godinama.